читате. Јаго поле само, шта волите? Читамо о спорту. О спорту, браво. Браво, браво. Ribove, a volite priče, volite pjesme? Ne! A je li imate neku omiljenu pjesmicu koju volite? Ne! Sjetićeš se, imaš puno, imaš puno. Crni sine, to nije to. Ok, a ajde recite mi sada, je li znate kako je ta šika koju piše, kako se on zove? Vidite ovako, drugari, ovdje sa nama danas jedan takav čika koji ne nosi rogove i ne nosi bradu, ali ipak pisac. I hoće se sad sa vama družiti. Njegov ime je Dejan Aleksić. Mama naša drugarica. Dobar dan. Čuli ste kako se zove. Osim toga mogu da vam kažem da sam mnogo radosno što ćemo danas da se družimo na književni način. Vi knjige naravno obožavate, tako? Da! To znači da sam ja na pravoj adresi. U školi ste već bili danas, jeli? Ne! Tek idete u školu? Da! A onda predlažem da se mi družimo dovoljno da ne morate danas idete u školu. Nešto su me učiteljice popreko pogledali. Ajde, družit ćemo se koliko nam bude prijatno. Ja ne znam da li ste se vi pre mene već družili sa nekim piscima. Znači, ja sam prvi pisac sa kojim se družite. Neverovatno. Možda zato što se ja prezivam Aleksić. A to prezime, na slovo A, obično bude prvo u nekom azbučnom rednosti. Jel da? Možda da se prezivam, na primjer, Šušumigović. Joše, ostanje ozvuci, možda biste na mene morali da čekate novog, za mene budu dolazili da se druže sa vama. Pitanje je kako će da proću. Šta mislite, će li biti dobar u ulozi pisac? Da! Da, dobro. Ja ću se potruditi. Ako ne bude dobar, vrlo slobodno recite da sam dosim. Možda. Kako sam ja zamišljao pisac? Za mene su pisci bili neki mnogo ozbiljni ljudi koji žive u čitankama. Pa imaju ponekad uske, brkove, papuše, lulu i tako tako. Uvijete, pisac uste ne mora tako da izgleda. I ja sam u čitankama, ne u vašem za prvi razred, ali vidjet ću u sljedećoj godini kad budete drugi razred, srećite se sa jednom mojom pričom o svojoj čitanci. Ja neću sada za početak ovog našeg druženja da vam čitam tu priču, ali hoću jednu drugu iz knjige koja se zove Malo, malo pa slomka. Naslov čudan, smešan ili glup? Čudan! Smešan! Da kažem da sam češće čuo ovu ocenu smešan, što mi odgovara, mišljamo da sam čuo da je glup. Zašto naslov malo, malo pa slom? Znate, kad se nešto često pogađa, desi se jedno, prođe malo vremena pa se desi opet. Pa prođe opet malo vremena pa se još jedno desi, onda mi kažemo malo, malo pa se to desi. Evo, te u ovoj knjizi ima dosta priča, a vrlo često u te priče upade neki slon. Tamo ja napišem jednu priču, počnem drugu, upadne neki slon da mi smeta. I onda sam ja ovu knjigu nazvao Malo, malo pa slon. Stalno su mi smetali. Evo već od prve priče koju ću vam pročitati, kratka je. Ta priča zove se Slon iz cipe. Evo ja ću da čitam, a vi dobro pratite šta se u toj neobičnoj priči, priči neobičnog naslova događa. Da krene. U jednu cipelu uselio se slon. Ah, ti mogli doma za mene slona, reče on. Svoj novi stan opremio je tako da mu život bude veoma prijatan.
svako bi se upitao, kako je moguće da se jedan slon useli u staru cipelu? Naravno da nije moguće, ali slon pojma nema o tome. Eto do čega sve može da dovede neznanje. Da je slon znao kako je suviše veliki za život u cipeli, sigurno ne bi ni ulazio u njih.